Aktivnosti istraživačke stanice Petnica usmerene su na učenike i studente u cilju razvoja naučne pismenosti, razvoja i kulture. Svake godine Petnica organizuje veliki broj različitih programa u obliku kurseva, seminara, naučnih kampova i radionica. A o planovima za narednu godinu razgovaram sa Nikolom Božićem, programskim direktorom istraživačke stanice Petnica, a sa nama je i Danilo Ristić, bivši učenik 3. Beogradske gimnazije, a sada već od oktobra student Elektrotehničkog fakulteta. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. 2019. evo polako se privodi kraju. Jel možemo onako ukratko par rečenica da kažemo šta je to najznačajnije bilo u Petnici ove godine? Pa evo, ova godina je veoma uspešna za nas. Iza nas je 155 različitih seminara, programa za učenike srednjih škola, učenike osnovnih škola i za studente, a ono na što smo posebno ponosni u 2019. godini jeste i broj učesnika iz inostranstva, jer smo na različitim programima i za srednjoškolce i za studente imali veliki i rekordan broj učesnika iz inostranstva, iz Evrope, ali i celog sveta, tako da je i Petnica postala još vidljivija na svetskoj mapi obrazovnih programa. Dobro, međunarodna saradnja kod vas prisutna od samog početka, možemo slobodno da kažemo u bilo kom smislu, ne samo učenika, već i mentora i saradnika, tako i dalje. Da, danas na sreću imamo naše bivše polaznike širom sveta i oni su vrlo raspoloženi da svoje aktivnosti, svoje kolege sa kojima rade stave na raspolaganje, pa stoga imamo intenzivnu saradnju i sa Princetonom, i sa Cambridgeom, i sa ETH, i sa Sidnejom, Lomonosom, bilo kojim univerzitetom na svetu, i upravo zahvaljujući tome i kvalitet programa nam je iz godine u godinu sve bolji. Danilo, kako si ti stigao do Petnice? Pa, ja sam za Petnicu saznao i prijavio sam se 2014. godine od svoje majke, čini mi se, zato što i ona još i mom bratu pričala za to, ali on se nije prijavio, pa meni je to zvučalo mnogo zanimljivo i prijavio sam se i srećan sam što sam se prijavio, jer mi je Petnica dosta značila posle, mislim... U kom smislu? Pa, u smislu toga da mi je produbila neko želje za znanjem i saznanjem i za, mislim, tom produbljivanju i učenju na neki drugačiji način nego u školi i gde oni pokažu u stvari nama deci neke stvari koje mi ne bismo mogli da vidimo. Zašto je nama u školama često to dosadno? Mislimo je nepraktični deo. Pa i praktičan i teorijski deo koji nam je, da. Zanima me samo, pošto si učenik gimnazije, koji je fokus bio? Meni je bio fokus astronomija, koji ima gimnaziji tek u 4. godini, ali meni je to bilo izuzetno zanimljivo, jer imao ideje da je na kraju krajeva stalno mi je pričao o nekim i o svemiru i slično, i meni je to bilo izuzetno zanimljivo. I sam 2014. kad sam bio polaznik, to mi je još produbilo to želje za astronomijom i svakako posle kad sam radio projekte iz astronomije u Petnici, sve to posteklo. Ali bez obzira na sve to, odlučio si se ipak za Elektrotehnički fakultet. Pa jesam, ali to nije toliko to nije do toga što mene astronomija ne zanima, nego do toga šta meni možda... Da pruži. Da, pa nije što može mi pruži, nego možda šta meni više leži. Meni možda više kao posao leži ETF, nešto što s time završim, na ER, na običnom, opštem. Ali je meni, ipak, astronomija mi je izuzetno zanimljiva i ja planiram njom u budućnosti da nastavim da se bavim ako mogu i kako mogu. Da kažem što ne znači uopšte da se neće baviti astronomijom u bilo kom drugom smislu i što ne znači da se nećeš u nekom smislu u nekom trenutku i vratiti ponovo u Petnicu. Pa naravno. To svakako očekujemo, a Danilov primjer upravo pokazuje to da mi u Petnici u stvari ne želimo da ih pripremimo za određene oblasti. Oni naravno prate svoje interesovanja i bave se određenim oblastima, ali mi pokušavamo da im otvorimo široke mogućnosti svih nauka, i prirodnih, i društvenih, i tehničkih, i oni uporedno međusobno imaju prilike da gostuju na drugim predavanjima, da slušaju šta to rade društvenjaci, jako su na astronomiji ili u okviru prirodnih nauka i tako dalje, da razgovaraju, da zajedničke projekte osmišljavaju koji su često interdisciplinarni i da u stvari dok su tinejdžeri svoje interesovanja testiraju, otkrivaju nova, a onda da odluče
prema nekim svojim analizama šta je to najbolje za studirati, a na kraju nije ni važno, ne treba svi oni ni da završe u nauci, jer važno je da svi ovi mladi ljudi prosto imaju kritički pogled na svet, da usvoje naučni metod kao način razmišljanja i da sutra budu uspešni i biznismeni, i profesori, i umetnici, i naravno naučnici. Danilo, šta su radili društvenjaci u Petnici? Pa svašta nešto, oni su, okej, nemamo nekog od predstavnika, zato pitam kako gledali ste. Nemamo sad, ali ja družim sa dosta njih i slušao sam dosta toga i oni rade nešto je po meni izuzetno zanimljivo. Oni nemaju toliko taj sad aspekt, na primjer mi imamo teleskop ili nešto tako, ali oni imaju svoje naravno vidove ispitivanja ili anketiranja ili možda saznavanja na neki drugi način, zavisi naravno od društvene navuke o kojoj pričamo. I po meni je to izuzetno zabavno. Oni saznaju nešto što... Ali ipak egzaktne nauke su nešto drugačije i nešto drugo. Pa, meni je možda zanimljivije to tako matematički, ali sad zavisi naravno. Šta nas očekuje u 2020. godini, odnosno šta možete da najavite što je u planu, a za šta možda već neko može da se prijavi? Pa evo ovo što je I ono što uvek vi ističete, nije potrebno i nije neophodno da budete najbolji đak. Jeste, to je da. Nama je u toku prijavljivanje za programe za srednjoškolce u 2020. godini. Do kraja ovog meseca svi zainteresovani mogu sa našeg sajta da preuzmu materijal, da ga preporučujem da ga detaljno pročitaju, jer smo se potrudili da objasnimo svaku fazu prijavljivanja i pisanja autobiografije, motivacionog pisma, eseja, prikupljanja mišljenja, odnosno preporuka nastavnika, popunjavanje formulara, ali pre svega... Možda prvi korak tako ka jednom... Jeste, upravo to, jer nama je sve u Petnici je deo obrazovnog procesa, pa i prijavljivanje ih priprema sutra za konkurisanje za stipendije, za studentske prakse i za razne druge aktivnosti koji će im biti važno u njihovom profesionalnom razvoju i ovo je taj prvi korak. Moja preporuka je da se sve to lepo pročita, da se pogledaju oblasti koje nudimo, 20 oblasti imamo na raspolaganju, a kada se to prijavljivanje završi, mi ćemo do kraja kalendarske godine napraviti izbor onih koji će, 1500 koji će moći da dođe na programe za srednjoškolce. Kad već kažete izbor, evo samo za kraj kratko da mi kažete, pošto vi ističete, a i svi znamo koliko je to bitno, da ste posebno okrenuti mladima koji žive u provincijama i nerazvijenim sredinama. To znači da, to je tačno, zato što smatramo da ako imamo pred sobom nekoliko kandidata sa sličnim prijavama, daćemo prednost nekome ko dolazi iz manje sredine. Zbog čega? Zato što neko ko dolazi iz Beograda ipak ima više mogućnosti za lični razvoj i usavršavanje i lakše će nadoknaditi, da kažem, nedolazak u Petnicu, ali se trudimo da sve one koje ne pozovemo informišemo na koji način mogu da zadovolje svoje interesovanja do sledeće godine, do nove prilike, jer je mnogo petničara koji su tek iz drugog puta došli u Petnicu i mi uvek podstičemo učenike da budu istrajni u svojim planovima. Ali i mnogo petničara koji su završili fakultete, postoji i profesori pa došli u Petnicu da rade kao saradnici, što tebi iskreno želim. Pa i ja sebi to želim. Hvala što ste bili gosti večeras.